Spreman? Si lud, bre, hoćeš da nas pobiješ? Da se nisi do sad navikao na to. A ti si političar, pandur, vojnik, plaćenik, a? Biznismen. Sad moraš malo i do države. Sad bar igramo na mom terenu. Nikad ti nećeš igrati na svom terenu. Rekli su da nije na prodaju, pogotovo ne tebi. Ja računam na tebe. Da ćeš da budeš tu za Sofiju i Luku ako se meni nešto desi. Da ću da budem pičkica. Njerac je izgleda upao u neki problem. Ćeš da budeš diler, bre. Mafijaš, a? Krenuli su ka bugarskoj granici. Ja sam Kiril. Maraš. U stvari Nenad. Mali se napalio, razumeš? Neće više bude ono mali maraš, brate. I can't find him anywhere. He's just gone. Te olovke koje doneseš ne tiču se samo tebe, one se tiču svih nas. Gde mi je, brate? Čazare. Maraš. Osjeti Maraš. Jer to ubija da. Dole celo jebeno selo, nas je trojica. Imamo ono 3 utoke i 15 metkova u vrh glave. Treba nam plan. Treba nam oružje. Ovo ja. Vaše svetlosti, ima li puškata za ova zoljata, kako se kaže? Šali se on. Ako se on ne vrati živ, meni je svejedno da li ću te ubiti ili ne. Brate, da im damo po 20 vrića da iskijemo s kurca, a? Petar je u problemu. Moramo da mu pomognemo. Ti znaš da ima sad? Mi ne postojimo, mi smo duhovi. Šteta što ovo neko nije snimao. Kad budem priču, niko mi neće verovati.